Juče smo popodnevnim časovima na ulazu odvojili za pregled turski kombi zajedničkim radom carine i policije i u duplom dnu jedne kutije, plastične kutije za odjeću, pronašli oko 19 vrećica sa antičkim novčićima iz raznih perioda. Koliko smo mogli da vidimo, ima tu i Mesopotamije, rane Mesopotamije, Rima, Grčke, Persije. Nevjerojatna količina koja je, kad je izmenena, ispalo je 12 kg i 850 grama. Tako da dalji rad i procena i sve to preuzimaju stručnjaci, a ostatak je preuzelo tužilaštvo i pokrenulo krivični postupak protiv osoba koje su krijumčarili antički novac. Odakle su oni, to ima sigurno svoju vrednost, ima i svoje kupce. Naravno ima svoje kupce, za vrednost će morati ipak stručnjaci iz Zaradnog muzeja da procene. Ne bi smeli tu da se upuštamo, ipak ima različitih perioda, novčići su iz raznih zemalja, a interesantno na pojedinim novčićima još uvijek ima tragova zemlje, žuta burkinska zemlja, čini mi se da je nije dobro očišćena i što pokazuje da je svež nalaz, to je sveža iskupina. Su rekli oni odakle nose i gde će dati, gde će prodati? Ne, obično takve stvari ne pričaju u ovoj carini, verujem da će možda tuđe nešto da ima više uspeha. Mi se nismo opuštali takve stvari. To je išlo iz zapadne Evrope ka bliskom... Zapadne Evrope. Da. Većina tih stvari ide za zapadnu Evropu. Antika i numizmatika. To je sigurno za nekog velikog numizmatičara bilo. Pa ne znam, 20 kg i skoro 30 kg novca antičkog kogode veoma jak. I velika vrednost. Sigurno će naši u Narodnom muzeju trljati ruke, ovo su... Ja isto mislim da je Narodni muzej da se jako obradovao u nalazu.